Evo nas natrag, pratite emisiju Narod pita. Moj gost ove noći jeste Miljan Vračević. Tu je spreman da komentariše sa vama sa ona zbivanja iz zadruge, ali i ona koja su sledila posle iste. Prekinuli smo gospođu Veru da vidimo da li je još uvek tu na vezi. Jesam, tu sam. Tu ste, e super, izvinite na čekanju, možemo da nastavimo. Koje je to neko pitanje za Miljana? Ili šta ste zapravo želeli da dovršite? Ja kažem, eto, interesuje me da li postoji neka misao. Pričalo se o tom i u zadruzi. Sanja i Marko su baš bili ohoho i žestoki. Posle su nešto jednom presekli i sutali. Da je to ipak bila neka igra i dogovor. Ipak treba doći do stana. Znate, na ovo vreme i nije to baš lako. To nije ni za obslužiti. Po meni je to bolja varijanta nego recimo da ona bila od tatom u vezi već pa ušla u zadrugu Kokija, jel što imala dečka iz Crne Gore pa došla posle na sahranu kod oca. Mislim, po meni je bolja varijanta da su oni dogovorili igru kako bi došli do tih para za stan. Šta mislite da su se Ana Ćurčić i Zvezda Slanić dogovorili? Ja nisam nikako za nasilnike, čujte. Naopako da bi ja podržala, jo, pa da mislite, čerko imati, pa da to doživi neko nasilje, to je strašno, to nikako ne podržavam, nikako. Ali ja sam čvrsto ubeđena da je Zvezdan u stvari glumio nasilnika, da to bi je dogovor. Da on šeta u krug, da lupa po zadruzi, da lomi, šutira. A s druge strane videli smo kad je on samo povredio nogu da je odmah tražio, izvedite ove napolje krvari, mi ide krv. Ako bi ja bi skače u jezero i odmah se oblači, odmah se utopljava. Znači, te neke scene i uvek je pravio frku kad treba, uvek sam znala. Evo ide novi pitanja novinara i znala sam. Evo sad kreće Zvezdan da šeta kao glumi lupa i tačno. Ne može da se održi emisija jer Zvezdan kao šeta, lupa, prođu ta pitanja, ništa posle preko dana, ništa, uveče treba pitanja, ne znam, gledala se, ne znam, snimci, opet on krene šeta, lupa, ovamo, onamo. To je meni delovao ko glumi, da on glumi nasilnika i... Evo da vas pitam, jeste, to svakako jeste jedna od teorija, na primjer, i ja to skroz razumem, kao kada smo imali prošle godine Dalilu i Dejana, svi su mislili, ne svi, sad ja lažem, nego mnogi su mislili, ej, pa oni su se to dogovorili zarad realitije, posle se ispostavilo nešto drugo, da zapravo ljudi su se zaista razišli. Sad, pitanje za vas, Vera, ako smatrate da je sve ono što se dešavalo u Beloj kući bio prethodno dogovoreni scenario Ane i Zvezdana, kako onda komentarišete zbivanje sada na polju? Da li je se taj dogovor negde izmakao kontroli ili nas tek čeka neko finalno razrešenje? Šta je neka vaša teorija? Pa evo moja teorija. Da je pokriće za svo to kao nasilje i tu priču Aninu, navodna tužba. Evo, tužba i zbog toga ja ne smem. Jer vidite, ja sam nju pitala 3 puta. Ona je tražila da ponovim pitanje 3 puta. Bila je sa Nikitom. Preključe. Dobro. Ozbiljna dva učesnika. Hoće li biti pomirenje sa Zvezdanom? Ona je samo krenula, pogledala u Mikicu i voditeljku i ništa. I posle, drugi, šta ste rekli i pomirenje? Pa kažem, posle Zvezdanom, rekli je. Ona opet onako gleda, a kaže sa pilotom. Onako, ništa. I ja onda postavim Mikici pitanje šta on misli u toj vezi Ata, Zvezdan, Ana, ona i ona, čekaj, Nikice, samo da pitam, a si, gospođo, pomirenje? Znači, onako, i nema odgovora. Ja kažem, pa se zvekijem. Dobro, to je obrnuta psihologija kojom se neretko služe gosti ove emisije da pokušaju da iznerviraju gledalci, da vas bune i da nekako skrenu sa temi, da skrenu sa toga što ste vi zapravo želeli da ih pitate i da od njih saznate. Sada nekome to nekada pođe za rukom, nekom ne, ali eto, drago mi je što, mislim, uviđate te neke stvari. Opet, vi ste tu da pitate, oni su tu da odgovore. A šta je prvo da se odgovore? Ne znam, meni konkretno nikakav problem. Ja često tu ne razumem. Pogotovo zato što su se svi pozivali na neku iskrenost. Evo, i još nešto moramo da gledalcima. Ja, recimo, komentarišem Anđelu, onda joj stižu komentari, ti je mrziš. Ja ne mrzim nikoga od njih. Ja nemam poriv u sebi mržnje, preopšte, jer onaj koji mrzi, on se loše osjeća. Ja ne mrzim, ali jednostavno, ako ja iznesem činjenice o njima, ono što su oni uradili, a vi mislite da ja njih mrzim, jer govorim loše o njima, a ja ne pričam loše o njima, ja pričam o onome što su oni uradili,
onda sami vi zaključite kakvi su oni ispali u cijeloj toj priči. Jer, znaš, sad nešto kažeš, e, kao, ne voliš Zvezdana, ne voliš Anu, ne voliš Anđelu, ne voliš ovoga, ne voliš onoga, šlihtaš sušli. Ne, ja sam njima unutra rekao svima sve. I sve što sam govorio unutra, ja govorim i dan danas. Ja što kažu Sremci danas dane. Ja nisam promijenio ni jednom priču. Koga sam podržao unutra, kao, ja sam sa svima unutra imao, pojmo reći, konflikt ili neko sukob mišljenja. Ali kad su ljudi u pravu si. Evo večeras, ja vam kažem, na početku emisije, rekao sam ono gdje pogriješila. I te kako. Ovo da kažemo da nije bila žrtva, nije. Bila je. Ne možemo da napravimo skroz bijelo, skroz crno. Moramo biti realni, da priđemo ovom problemu realno. A to što, zašto mi pričamo svako večer o njima, a ne pričamo recimo o Robertu Johnsonu i ovim nekim ljudima koji su prošli turistički kroz reality, zato što su oni bili akteri realitya i nosioci tog realitya bili su glavna tema. Da ono će pričati o njima. Ne pričamo mi o njima iz nekih ličnih ubeđenja, simpatije, nesimpatije ili bilo čega, nego jednostavno zato što su to su aktuelne teme i to komentarišemo. Tako morate to da različite, da mi imamo, verujte, 1001 stvar o čemu bi recimo ja i Darko i svi ovi divni ljudi ovdje pričali da smo negdje sjeli na kafi na Roštilju. Ali ovdje kad smo, mi smo dužni i obavezi da pričamo o aktualnim temama, ono što zanima gledalce, prema tome nemojte uopšte to da komentarišete na taj način, pokušavajući da naše riječi negdje banalizujete da bi njih opravdali. Ne, nego upravo shvatite ono, ja ako sam rekao da je uradio Zvezdan to i to, vi mi kažete nije. Ali ja ništa nisam rekao da je on uradio, dao sam Zvezdana kao primjer ili da sam ja uradio. Prošli put kad sam bio pre neki dan, gledateljka se javila, je li jesi? Da, jesam. Ja sve što sam uradio, ja sam prihvatio ovdje da jesam. Prema ureći nisam gledalo broj 8 milijuna ljudi. Ja samo ne znam kakvi su oni i šta su u stanju da kažu, da se desilo ili nije desilo, tamo gdje se ne snima. Kad ovakve stvari radi tamo gdje smo i ozvučeni i snimao, znači i tonski zapis i videozapis, tako da trebali bi debelo da razmislite koga podržavate, zašto ga podržavate. Niko ne osporava neka dešavanja u nečim životima, ali ne možemo to dati za pravo, da je uvijek u pravu, a opet ako je nešto napravio loše, ne možemo reći da je dežurni krivac. Prema tome, samo malo to razlučite malo rezonski, verujte, bit će i vama i vama mnogo lakše da shvatite neke stvari. Niko nije bezgrešan, a niko nije najgori. Svako ima pravo za šansu. I nek se ona smuvala svojim. I sve je to super. Ali nemoj nas vama zajebavati, znači, nemoj nam prodavati pod bubrege neke stvari. Znači, znamo mi vrlo dobro kako neke stvari stoje. Bili smo tu, vidjeli smo, izvoli reci, to nešto nije još vreme, nije još vreme. Zorica je imala nekog džokera s kojim je mahala preko večera, ovaj što je bio sa mnom, pričao o tome. Znači, uzmite, recite, Zorica se javila jedno večer, ja pričao, pa Zorica, jel te iznenadila? Evo, bare reci da te iznenadila. Ona meni priča nešto, neće ljudi da kažu iskreno. Pa evo, ja mogu da kažem da, mene iznenadila. Jel nešto, možda sam ja nekog iznenadio. Evo, ja sam ugoljio 12 kila ko sam izašao. Možda sam nekog iznenadio što sam ugoljio. Znači, šta je problem reći ono kako jest? To mi ne ide u glavu. I onda po svaku cenu, znaš kako, toliko su... Ponosan sam na sebe što nisam pripadao ni gornjem ni donjem domu. Toliko su izričiti u tim njihovim besmislenim tim zadrugarskim temama, ne kažem životnim temama. Da mi je, jednostavno sam ponosan što nisam pripadao ni jednima ni drugima. Nego realno komentari su jedni i drugi. Dobro, pretpostavljam je fleksibilno si menjao svoje stave izlaganja u shodno situaciji, shodno dešavanjima. Kako znači se nešto dešava, a na kraju ušao. Ne treba, mislim, ok je doslednost, ali izričitost može nekada da pređe u ekstrem i onda da se kosi sa ovim... Ja kada je Gordana bila u pravu i tekako sam stao iza, recimo, Ćurčićke, kad je Anđela bila u pravu i tekako sam stao iza nje, kad je Zvezdan bio u pravu i tekako sam stao, mada mogu slobodno kažem da sam iza njega najmanje stao. Kad je bio negde u pravu, pa mogu slobodno kažem da sam prećuto, upravo zbog tog njegovog nekog stava i možda bi to njemu dalo negde malo gasa da bude još ekstremniji u nekim situacijama. Kad ostaje da ima podršku. Da, tako da njega nisam, eto to sad javno kažem. I kada bi on negdje bio u pravu, kada on mene pita onako, pa jesi video, ja sam onako pravio onako malo preko da, ali znaš, ako iskulira i ti to, njemu nisam. Dok sam recimo njima kao ženama, i tekako, pa ja sam sa Anom zadnje 2-3 nedelje ušao, kad sam video. Jesi, pa dobro, ti si sve vreme uz nju bio onako i, što se kaže, i emotivno i fizički i kako god. A pogotovo, recimo, ko što Zvezdanu nisam odreagovao na te dobre neke stvari koje je uradio, što ako kažem da je uradio dobre stvari, ni jednog momenta ne opravdavam neke druge stvari. Ovdje moraš pričati... Mora nekada se crta. Mora konstantno da se crta. Znači, moram da pojim se ono kao tempera, kiša ne boboj. Znači, moram konstantno da vam bojim. Znači, ako kažem da je Zvezdan nekad imao dobre poteze, ni jednog momenta ne opravdavam ono drugo što je uradio. Počev od prevare, pa sve ovog ostalo da ne nabrajam.
Ana, kad je počela pravi te greške, njoj nisam se uhvatio za prvu. Aj rekao prva, pa nije se snašla, pa ovo, pa ono, vamo tamo. Međutim, kad je to uhvatilo, što kažu kod nas u Bosni Furseta, kad je ona to uhvatila, vamo tamo, da sam ja njoj samo jednom nešto malo stavio nju u neko poređenje sa Anđelom u svojstvu dve bivše Zvezdana Slavnića. Ne možeš ti mene da porediš. Ne poredim te ja, on te uporedio. On vas je stavio da budete, da li pandam, ali da, to je njegovo, nisam to ja rekao. Nisi ti s njim u braku, ni on nikad nije bio s njom, pa ja nju upoređivo s tobom. Pa kao što mi upoređuš, kad mi nema nikakve veze. On vas je povezao. I onda kad sam rekao ono da nije njoj mesto među ovim dvema devojkama, koje se ponašaju kako se ponašaju, to je puklo vamo tamo. E onda, kad je bilo 8 dana pred kraj, kad je, što kažem, ja zvonilo, ona prilazi meni najnormalnije, brate, sve to po ono. I ja sad rekao, hodim, naš, pričamo, normalnije. I ona sutra, jer su shvatili da ipak im ne odgovara to da budu, znaš, nego ovo, ono se isto klasični fulgrant. Vera, ali imate još nešto ili da nastavimo dalje? Zovu nas gledalci pa da damo prednosti njima. Ja, pa evo, ja samo bih pitala za ovu situaciju, šta misli o Ivanu i Željku sad ovoj situaciji, bebicom, pa što to da prokomentariše malo šta misli. Evo, sad, ja kad budem... Evo, sada ćemo o tome da pričamo. Hvala vama što ste nam se javili. Svi vi koji želite da se uključite, pozovite nas 0677 300 300. Evo, sad, ja kad budem to priču, reći priču svakoj emisiji o njima. A šta da pričam? Meni je ovo ljudi 8-9 emisija. Ali dobro, kod njih se stalno dešava nešto novo i uvek su aktuelni i zato o tome pričamo. Pritom ljudi, čemu ljutnja da u emisijama Zadruge pričamo o učesnicima Zadruge, mislim. Ako ne odgovara, prebacite. Mislim da je banalno uošte postavljati to pitanje. Da, mislim, ali ajde. Ajmo ovako, evo ja te pitam, dakle ne pričaš ti o njima, nego odgovaraš na moja pitanja da se niko ne naljuti, ne uvredi. Iako se činilo... I desilo se stvarno i ta konekcija Ivana i Željka. I to je stvarno jedna od najvećih stvari. Bilo je motivično, stvarno fenomenalno. U Zadruzi najemotivnijih. I napolju se to i nastavilo i tako dalje. Međutim, onda u jednom trenutku Miljana Kulić dođe ovde i iznese pa onako pozadinu priče ili šta se dešava iza kulisa. Kaže da to nije tako sjajno, da Željko ne želi da ide kod oca. Onda bebica optužuje da ona sa Marijom potura te snimke, da Ivan nije učestvovao finansijski u tom rođendanu, da on pita da li mogu da svratim, pa kako to otac svraća, a ne dolazi kod svog deteta i mnogo je tu nekih detalja. Kako gledaš na tu situaciju? Pa rekao sam ja dosta puta u Zadruzi, sad ću opet ponoviti što se Grbo rodi, vrijeme ne popravi. U samom startu oni nisu stvorili normalan odnos. Ja mislim... Da... Bilo je nade, bilo je naznaka, evo konačno, bilo je nade, posle 5 godina. Onog momenta dok su se folirali. Ko se folirao iz Račeka? Ivan se folirao... Ivan se folirao najviše. Ivan? Pa da. Ivan se čekaj, folirao. Da li hoćeš da kažeš da je za cilj sebi... Mislim da se Marija nije folirala. Marija je stvarno stalo do deteta. Stvarno je stalo da dijete ima roditelje, oba, u bilo kom kontekstu. Oni ne mogu nikad biti zajedno. Dobro, da, ali da ga ima u svom životu, naravno. Znači, da ona je veliki što se tiče njenog realitija, ima i ona grešaka, sačuvaj Bože. Ali što se tiče njenog starateljstva nad djetetom, njene požrtvovanosti za tu porodicu, za familiju, uz sve nedaće zdravstvene koje je zadesilo njih, znači kapa dole. To ne može niko da joj ospori. To bebica što priča, o njemu ću nešto reći malo kasnije, apropo toga, druže, u sreću reći odmah, druže, dve godine si ti bio, bebica je jako inteligentan dečko, dve godine si ti to video. Šta sad bi, gdje zapelo? Znaš, što sad ti to pričaš? Ti si to provalio. Mi ti svi pričali. Miđa ti govorio pravi te budalom, ti govorio ne. Pa što sad? Koji je vremenski period da ti prepoznaš u nekima ljudima to kada ako si vidio taj rajber u satu, ako si vidio ovo, ako si vidio ono... Što kažeš, čačkalic. Da, pa neću ja da budem ovdje, ovo su prevaranti. Pa ja sam gospodin Macanović, pa neću ja budem s prevarantima. Ili tutan. Do nekle ti odgovaraju prevaranti, a odrekle... To je to. Mi prihvatimo ne. Njih. Znači, ova gospođa je prihvatila da ovaj dekra. Prihvatila je dekra rola. Prihvatila to se sve. E sad, znaš kako kaže onaj u filmu Lepo selo, lepo gore? 50 godina ste ovo. Pa sad kad se više kita, e sad se malo upoštenje. E tako i oni. Po 13 godina, 2 godine, sve se prihvatilo, sve bilo bajno, sve bilo sjajno. Vozila se kola, živjela se, lepo se, ovo se, ono se. Išlo se u reality, kežilo se, uzimalo se 7, 8, 15 miliona. Idemo tamo, idemo vamo, putujemo, živimo kao Helge Gebreselasije, svoje porodice nagledamo vamo tamo. E sad kad se nešto desilo, e sad oni ne valjaju. Pa ti si bio 2 godine s njima. Pa i ti, kako ti tako dobar s njima 2 godine koji ne valjaju ništa? Kako to?
Pritom branio ih, zastupao. Branio, vidi, branio životom. I dobro, stvarno, sad šta god ljudi neki mislili o bebici, ovo ili ono, stvarno je bio... Pa neću, dečko je bio predan 500% da ga uvredim i da kažem na usluzi njima. Ne na usluzi, nego prosto kao i najbolji prijatelj, kao član porodice. Pre toliko srdaka, požrtvovan pre ljubaza, zapravo. Pre žrtvovan. I ništa da mu I ne bude teško. I ovo šta se desilo sada... I stvarno, ja, kroz najgore života njihove situacije prolazio zajedno bre, sa njima i mnogi su mu ih zamerali što nije bio negde u svoju porodicu, u svoju decu u tim trenucima. E, gledaj sada, ako oni toliko vrede, iz njegovog sada, oni toliko vrede, da bude uz njih, da zapostavi ono svoje najsvetije, a to su djeca, koliko su oni njemu bili veliki, neko veliko razočarenje on doživio od njih. I ja kako mislim, su sada tako nisko pali u njegovim očima? Ja mislim da bebica priča kao razočaran. Prvo je bio očaran, a sad je razočaran. Ja da bi se razočaran, da moramo se očarati. Ja mislim da je on ili se zaljubio, moguće da je bio zaljubljen u Miljanu jako, i da je sve to prihvatio u ljubavi, znaš kako ono slep, kako se kaže, slep, slepe oči, nemam pojma, takav neka priča. Kako se kaže ono, slepe, u ljubavi se slepe oči. Svi su grešni i preživeće samo sreći. E, bebi se je samo sreći. Ovaj, nije ništa video, on je gledao samo u nju. Možda mu se sad... A šta znači kako ništa pa nije video? Pa vidiš Miljana i u zadruzi i šta je radila sa Zolom, pa vidiš onda i napolju, pa onda, onda napolju bio, zove Zolu iz bolnice. Da. Bio je prezaljubljen, moguće i to. Da i nije htio da vere ni u kakve dokaze... Nije te očima da veruje, bre. Očima, ne u ono što mu nije posti pitanje očima. Voditelj ili neko njemu vas. Oči, on je očima svojim verovo. Gde su njemu? Ljudi, pa on je verovo najrođenima. On je verovo mami i tati. E, moguće sad da se jednostavno ljubio, da mu je dopizdilo, da neće više to da bude. Njegov odnos prema Željku, prema njih kao porodici, je bio fenomenalan. Vraćamo se, Viljane, za 15 sekundi. Dođi sada, cena pada. 80.